dobrodošli u moj novi video. Danas kao što vidite igramo Car Driving. Ja mislim da se tako igrica zove. Ne, Driving Zone Online. Ali vidite naziv. Vamo na izlazu od garaže. Tako da, ja imam ova dva auta. Jednog sam prodao. Da, to je to što imamo od automobila. Vidite, sad sam je ovo prodao. Da, ništa. I ovo nisam otvorio. Opa. Yes. Opa, vidite, ovaj auto, sve vidite, ja krećem u game. Poslije ćemo naravno igrati i trke i sve ćete vidjeti, uglavnom ulazimo u mapu. Na koju ću naravno i da pišu. Nema nešto drugo da radim. Ovo je još jedan igrač. Samo malo baba. On što je vozio Juga. Sve ime mogu ga stignem. Ne znam gdje je otišao. Uglavnom, sad ću vam pokažem mapu. Znači, ovo sam ja. Ovo je garaža. Ovo su te igrači. Znači, evo, jedan igrač sad ide bukvalno ka meni, kaže. Izvinite ljudi, ajde da probam ovdje da prođem. Ne mogu. Eto je razlog da se ne bi vozio vozom. Mislim mogu, ali možda i ne mogu. Opa. Idemo po šinama da imamo. Znam da mu je najveća brzina 7, ali to je 200 i nešto km/h. Evo, ovo sam ga sad spičio baš za sve pare. Ne znam da li bi neki Jugo tamo preživao. Ja sam svog ga prodao. I ja ću ovaj auto da uništim mnogo brže nego što ga imam. I mnogo brže nego što sam ga kupio. Sad da se zakucam u ovo. Da se zakucam, dobijem kao ove zvezdice. Sad. Samo. Tup. Tako, pa mi je vamo nebitno gdje ću. Da, pa je ovdje samo bitno da se okrenem. I kaže da je tu, ali ja ga ne vidim. Ljudi moji ljudski. A vidite bi ovoj snijeg. Uništi koja. Rastko. Koči. To je to. Uključena kočnica, to je stručno. Ok, sad idemo malo da vozimo, pa ćemo na trku. Da vam pokažem najveću brzinu, evo sad smo u 5. brzini, čini mi se. Da vidimo da li je 5. dovoljno jaka, naravno nije. Mislim da mu treba makar 7 da bi uspeo ovo, ali ajde. Sad ću se zaletim da probam da vam pokažem koja je brzina najveća ovog auta.
da li je to uopšte moguće trenutno. Malo teže po snegu da se vozi i u velikim krivinama. Sam sad namjerno preskočio da bi... Sad ću samo da se zaletim da vi vidite kako to ide zapravo brzo. Ma da, 600, to je to, ta je ta brzina. Če samo moram ovaj da udarim. E sad... Moram da nađem trku. Evo je ovdje. Build. To je to. Ja ću sad sebi da skratim put. Tako što ću da dođem ovdje. Baš ga nisam skratio, ali ajde. Makar sam krenuo. Ne! Uf, ljudi. Koji je ovo bio sudar. Ovaj čovjek mora malo da pripazi, baju. Mnogo se zaleteo. O, vidite, ovo su trkači, da. Ili šta već, ko već. Start. Krećemo. Trku. Ready. Sad ćemo da krenemo sa mapom. Da, to je to. Svijet. Ovo imam brat samo da se... Ajde ljudi. Moram brzo da budem ovako. Nevjerovatno mi ću biti na pa morati na dobro trka. Pa da, meni ću staviti zadnjeg ili predzadnjeg. Dok čekamo da se upali. Šta je ovo, ljudi? Samo izlazim. To je to. Stvaramo se. Sad bi trebali da se zaletimo dobro. Pogotovo ja. Ovaj auto je malo slabiji od ovih njihovih. Dobro, ja ću od njega makar. Probili smo njega, ali smo uništili malo i svoj auto. Opa, Jugo nas baš brzo prestigo. Ja se baš trudim da ga stignem. Tako kratka trka, ljudi, pa šta je ovo? Očekivao sam nešto duže. Stvarno glupo. Znači, jedva smo 2 minuta bili u trci. Ma manje. 10 sekundi. Moram da probam da nađemo onu dužu trku. Tu. Pa, aj probat ću ovo. Neću. Ovo je ovo zadnje. Kreat. Kao trka, ja mislim da je na koncu. Nemam pojma. U svom slučaju vidjet ću.
Da, to je to. Parkirat ćemo se ovdje, nećemo se uparkirati, ali... Hvala sad. Vidite, možemo da koristimo mobil. Možda da... Samo nađem opciju da izađem iz škole. Terena... Yes. Moram sam ovdje kliknuti. Ready? Igramo ipak ljudi za 13 da imamo kredite. To su kredite. Kad završimo ovu trku, to bi bilo to od ovog videa. Možda uskoro bude izašao i neki Minecraft video, vidjet ćemo. Možda i izađe odmah posle ovog ili 2 dana, 3. Ne znam. Obavezno lajkujte ovaj video i subscribe se na moj kanal. Ako želite nastavak ovoga, onda šta da kažem, like i subscribe. Players. Ama kažem players, kari, yes. Forster, nemam pojma što biše isto od Forster. S obzirom da mene stvari uvijek na kraju, ja sad moram jako da se zaletim, jer imam jako slab auto, oni imaju svi tako jaki automobile, a ne ovako slabe ko moj što je. Imaju 100 put jače. Imaju ove, kako da ih nazovem. Ljudi, ja sam se zaglavio iz kog? Ajde. Yes. Ljudi, čemu ovo? Kako da izvežem? Nek mi neko pomogne. Ma daj, ajde. Mislite li to bi bilo to od ovog videa? Ćao.